Reprezentacija Srbije na šampionatu sveta u Moskvi osvojila je 5 medalja, 1 zlatnu, 1 srebrnu i 3 bronzane. Naši momci i devojke ubeđeni su da će u narednim sezonama postizati još bolje rezultate. Osim što su naporno radili da bi uspeli da postignu ove rezultate, naš tim na šampionatu u Moskvi odlikovala je i odlična atmosfera. Evo nekih detalja koje niste mogli da vidite u izveštajima u vestima. Alo, pusti me da dam intervju po čovek. Mnogo sam srećna što sam something medalja. Mnogo sam srećan. Samo to. Misliš da imate sada više snage i da ste možda brži nego što ste dalje mogu? Ne ide mi, samo ne mogu da setiti sad. Malo pre ono ću da vidiš šta sam ja rekao, šta si ti rekao. 1 minute. Što daje nade da ćemo ovde uraditi dobar rezultat. Jel ti snimaš sve? Oj, snima. I already forgot. Okay, ready? Yeah. A znaš koja misli, kako ide onaj dečko mi je školarac, pa Džeparac, dečko mi je školarac, pa mu nosim džeparac. Nemoj ovdje, pustiš. Ne ide ovo danas. Medalja. Medalje. Medalje. Yeah. Mnogo sam srećna zbog medalje. Okay, I gotta do that. Okay, Mnogo sam srećna Perfect. zbog medalje. So, Mnogo sam srećna zbog medalje. Ne, ajde, pevaj sa tvojim R i onako ne znaš R. To je to. Nemojte više. Nešo, znam gde to ide i šta ćeš ti. znate vrlo dobro zašto je ovo. Ne, ja sam sigurna da ćemo ti mi oduzeti kameru ovaj put. Sa šampionata sveta u kajaku i kanu iz Moskve za televiziju Pink, Nebojša Radović.